Zbog te pike sam ti rekao da ga smenimo. Čuje sam rekao. Nisi lepo rekao. Na zadnjem odboru si ga toliko izvređao, ma najstrašnije. 3 dana dečko nije izlazio iz kabineta. Kad je pika mala, razumeš, dečko nije pika mala i eto. Dragane, izvinim se. Kome bre da se izvinim? Nema šanse bre da mu se izvinim, nema šanse. E pa onda... Pa dobro, čekaj, znači okej, okej. Okej, brate, izvinit ću mu se ono kad ga budem sreo, kapiraš? Dragane, srešćeš ga sada. Vuče! Načka, Borise. Čika, Dragan, hoće nešto da ti kaže. Ajde, Dragan. Znači, mali, vidiš, ono, to što sam ti onda rekao, razumeš, znači, na glavnom odboru, ono, kapiraš, nisam, eto. Kapiraš? Ne razumem. Šta budeš? Dragane, poljubi ga. Koga pre da poljubi?